Veliki šef je odlučio da obavesti ukućene o novim pravilima za ovu nedelju, pa im je saopštio imena odabranih učesnika koji će boraviti u odvojenoj prostoriji i ove sedmice će imati privilegije u vidu obroka prednosti u prodavnici. Poslao je u elitu novo pismo koje je pročitala Maja Marinković, ovonedeljni vođa. Draga elito, od danas će u kući odabranih biti ljudi koji su pobedili u igrici u nedelju. Dakle, odabrani su Munjez, Aleksa, Stefani, Milica, Stanislav i Terza, Teodora, Matora, Luka. Glasilo je pismo velikog šefa koje je pročitala Maja Marinković. Kao i uvijek, odabrani učesnici će imati priliku da nominuju i jednog od takmičara pošalju u nedeljni duel, a njihovu odluku će učesnici saznati u subotu kada se održavaju regularne nominacije. Odmah nakon ovog pisma usledilo je novo obaveštenje za sve ukućene. Naime, veliki šef im je poručio da je prodavnica napokon otvorena i da mogu obaviti kupovinu namirnica neophodnih za ovu nedelju. Draga elito, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći da idete svi. Svi ćete moći da kupujete. U radnji ne može biti više od 4. Radnja radi do 13 časova i 30 minuta. Podsećamo vas da u kupovini imaju prioritet odabrani. Pozdrav, veliki šef. Glasilo je pismo. Oni su pomahmitalno napustili belu kuću i uputili se ka prodavnici kako bi što pre došli na red za kupovinu.